Sećajme se kada slomljenoga srca u san večni budem pala. Sećajme se kad vrh groba moga usamljena ruža bude cvala. Videti me nećeš, ali neumrlom dušom ću ko verna sestra da te grlim. Čuj u noćnoj tami glas, glas ko jecoj san. Sećajme se. Da, a? Ovo ti je do ponedeljka. Više nema, da znaš. Ima? Molim te, obuci nešto drugo, vidi na šta ličiš. Sećam se da si mi kazao, kad ja budem snimao film, ti ćeš kod mene dobiti ulogu i tu reč si održao. I stvarno sam srećna što sam igrala u tvom filmu Oktoberfest, mislim tu sam imala lepu ulogu, a naročito sam obožavala ulogu u filmu Pun mesec nad Beogradom, tu kosaru koju u stvari trebalo, pisano je za Rahelu Ferrari i ti si meni poverio, kad sam pročitala sam bila oduševljena. Pročitala sam baš ovde na Kopaoniku i zvala sam te. Sećam se. I strepila sam, daj, ti nisi bio sasvim siguran da ćeš to da radiš. Ja izbezumljeno kažem, Dragane, molim te, radi taj film. Toliko mi se dopale. To je stvarno retkost, to je retka prilika, pogotovo u našim uslovima, da se pojavi jedna takva divna ženska uloga. Vreme tako brzo prolazi, pogotovo u kontekstu ove priče o Draganu Kresoj. Jedino što nema vremena za ono što su emocije. Od onog dana kada smo saznali, kad sam saznala da je Dragan nastradao sa sinom, svaki put kad pređem preko mosta Brankovog, ja podignem ruku. Jednostavno se setim njega. Mislim da nikada nisam zaboravila, da to osetim. Ja sam glumica koja nije igrala klasični repertoar. Ja sam možda i patila malo zbog toga, ali sad shvatam da je to neka sreća za mene kao glumicu. Da, onda Boža kaže u redu radit ćeš sa strancima, a ja kažem sa kojim strancima, a on tuc muc otvori novine pa mi pokaže one male u kožusima, znaš one skimčiće, a meni je bilo nešto žao, znaš kolicni su, unicni maji, pa imaju kućice u ledu i znaš šta još rade? Celog života se sankaju s nekim kučićima. I, naravno, pristanem. Boža mi kupi i cipelice i haljinu i tabakeru. To je bio pošta, nema šta. A šta redi kad je za njih slagao? Kako je, s kim i kakvi kožusi? Uvede me u sobicu, oni crni, ko od majke rođen. Ja kažem, bre, Božo, pa to nisu eskimi. Meni bilo žao eskima, imaju...
Kuće u ledu, večnu noć i ovaj, šta ti ja znam, a šta ovima fali, gde god se okrenu oko njih južno voće. A on kaže, ništa im kaže, ne fali, nego oće... Glumac je najbolji na tekstu domaćeg pisca. Moji domaći pisci su Aca Popović, Gordon Mihić, Brana Crnčević, Kozomora. Tražim pomilovanje, dragi care, za one koje su od mladosti rane privolele se carstvu poezije, koje trepere vazdan kao breze i mesečinom se zanose kao barka, za Jefimije, za Svete Tereze, za svaku Safo, Jovanku od Arka, za sve zanete i nedovršene i za mene. Tako je moj život protekao ove tri decenije, uglavnom igrajući domaćeg autora u pozorištu Atelje 212, čiji sam član od početka. Ja sam odigrala i dosta predstava stranog savremenog autora. Igrala sam Virginiju Woolf, to je moj početak, Olbija. I ovaj, to je bilo još u zgradi borbe, kada je Atelje 212 imao 212 stolica. Emja, zašto ona mene mrzi? Zato što će da se kurva, a nema petlju za kurvanje. I što ne dam da me povaljuju šonje. Tu! Koga ti to sine? Oj, kad jeste vi Betinje iz Klačine. Jede, druže, ja pitan vas, mislim, kako je ova država? Mislim da poštene građane vređaju za crnici. Mnogo smo vi fini, znate, svi kad smo... Kad vidim fini. Kako izgleda poštena, kažem, hvala Bogu što sam kurva. Jao, kaki ste vi to ljudi, znaš, jednu suzu. Nijednu reš samilostu da iscediš. Ja ću moje sam da ponesem i da iznesem. Ajde, druže, vodi me, nek mi sude. Pa u zatvor, među prave ljude. U ovom životu ima mnogo promena. Mnogo se desilo za tih 6 godina. Posle moje proslave Lepotica Linejna. Malo sam se bila distancirala kuće u kojoj sam provela 37 godina, ali sam zato jako mnogo igrala na drugim scenama. Vezala sam se za Narodno pozorište u kome sam odigrala nekoliko značajnih uloga. Igram u Slavi, eto tako, to mi je ovako malo ostalo od onoga mog žanra komičnog. Čala ćeš me malo, zade? Da, svirat ćemo zajedno. Izašao je. Nismo te ovako rano očekivali, ali doći će za ručak. Mislim da su neke od mojih najboljih uloga baš iz pera Siniše u poslednje vreme. U velikoj drami igram manju ulogu, ali mislim da je zapamtljiva. Ove sve uloge koje sada igram, Virus, Janez, to me rastura. Tako da, stvarno, prosto mislim da sam malo i zdravlje sve ugrozila igrajući to, jer ja se ne štedim. Ja igram do daske, što kažu, baš onako. I ušte ovaj period posle smrti moje majke, za koju sam bila jako vezana, ja sve svoje uloge njoj posvećujem. Jer u tim ulogama nalazim nju. Ja se ne bojim mikroba. 20 godina nisam imala rikijevicu. Imam pogled. Dobila sam nagradu za životno delo Pavle Vujsić za moje zasluge. Mada smatram da sam na filmu najmanje igrala. Daj meni. Puši mi se. Je li ti to iz logora? Nije važno. Sole ćemo, kakvi su ti sokole? Sonje ti blesa, ajde upadaj unutra. Ajde, pivati.
Ma Jimmy, majko mu pati da ne bukne čole, pa, gasi tu šipku. Izvinjam, druže. Organ, zašto sam ja ovde? Zbog bube ste me apili. Ona me cinkarila 100%. Priznaj. Ha, krivo je što Vule gotivi. Ha, zna se kog. Žalim slučaj što rekao Mika Napoleon. Ni za ženu nisi, a kamoli za pušku. Šonjo jedan. S kim sam mladost protracila? Bako! Bako, došla sam. Što si došla? Došla sam s mužem. Opet. Pardon. Slobodane! Svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da izdržiš samoću. Džinovski pulsari samuju na ivicama svemira. A sitne, ispunjene zvezde sabijaju se u jata. Seme se kvoje, bira čistine sa mnogo sunca, uragana, vazduha. A seme paprati, zavlači se u prašu. Orao nikada nije imao potrebu da se upozna sa nekim drugim orlom. Mravi su izmislili narode. Svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da prebrodiš trenutak. Jer trenutak je duži, teži i strašniji od vremena i večnosti. Moja velika ljubav, pored glume, je bavljenje nekim sportovima pod stare dane. Ja sam u 40. godini prvi put stala na skije. Skijanje čudo je. To je meni bio eliksir života. 14. marta u Bad Kleinkirchamu sam bila, ali sam videla jednu belu traku, nije bilo uopšte snega. Ja sam se skijala 3 dana, 4, 5. dana kad je trebalo da skinem skije, jer sam 6. se vraćala za Beograd. Ja sam vozila poslednju vožnju, 5. vožnju i u poslednjoj minuti, da ne kažem sekundi, kad sam već bila dole, meni je iskočio kuk. Moji prijatelji kada su čuli na šta mi se desilo, oni koji me dobro poznaju, znaju koliko sam ja pokretna, koliko sam čovek akcije. Za mene je sedanje u kući smrt. Onda su mi savjetovali da pokušam da zapišem sve što sam doživjela, da se setim nekih godina, ljudi. I kad sam počela to da radim, ja sam zahvalna njima, jer sam tako spasla i dušu i mozak. Ja shvatim, naime, konstatujem da je više od 90% tih ljudi, mojih savremenika, otputovalo. I da njih nema. I kad sam počela da ređam, a pogotovo glumci, iz ovog pozorišta. To je neverovatno koliko ih ima koji su umrli. Da kažem prvo, da pomenem Miru Trajlović kao legendu, kao kraljicu ovog pozorišta. Pa onda, ne znam sa kim, naprimer, da završimo sa Batom Stojkovićem koji je, eto, umro pre nepune 2 godine. Ko se danas seća Cice Perovića, na primer? A eto, sećanje na Cicu Perovića, na Nedu Spasojević, koja isto na neki način zaboravljena, jer mi smo takvi ljudi, me je oplemenilo. Slobodan Aligrudić, Zoran Radmilović, da dalje ne licitiram, oni su mi na neki način preokrenuli negde moj mentalni hod. Jednostavno sam se na neki način iznutra prosvetlila. Oni su, kad sam ih ja posle takve distance ponovo videla,
u svojoj mašti, jer naravno toliko je dugo prošlo od kad su oni otišli. Odjedanput sam se ja promenila. Svaka nova haljina, novi nakit, novu frizuru, ljudi će posmatrati sasvim drugčijim očima nego li, na primer, novu kravatu koju je stavio šef. Ti kao pametna devojka moraš sve to imati na umu, ti moraš izbeći malo građanskim predrasudama, ti moraš pobediti u svim tačkama. Zato je potrebno ogromno osjećanje takta, energije, čvrstina, volje prema sobstvenoj osobi. Da, naročito moram da vodim računa da pri donošenju važnih odluka ne budem u nekom specijalnom trenutnom raspoloženju. Kad braniš neko stanovište. Ko da nešto vrume tu su palmi sićani slavu. Gluma. Šta je gluma za mene? Život. Ukrašću tvoju senku, obući ću je na sebi, svima ću je pokazivati. Bićeš moj način odevanja i svega nežnog i tajnog. Pa i onda kada dotraješ, neću te sa sebe skidati. Na meni ćeš se raspasti. Zato što si ti jedini način da prekrijem golotinju ove detinje duše. I da se ne stidim više pred biljem i pred pticama. A na poderanim mestima zajedno ćemo plakati. Zašivaću te vetrom. I na kraju ću znam pobrkati moju kožu s tvojom. Ne znam da li ti mene razumeš. To nije umivanje. To je čišćenje tobom. Ljubav je čišćenje nekim. Ljubav je nečiji miris sav izatkan po nama. To je tetoviranje maštom.